Dobar dan ljudi, dobrodošli u još jednu igru Minecrafta. Ovdje je Balonček, igrat ćemo Skywars. Hoćemo da malo sačekamo dok vreme prođe. Još jedan igrač nam barem treba. Ili 15 sekundi, ako uđe još jedan igrač, opet 20 sekundi. To je jako dobra igra Skywars. To je slično kao Survival, ali morate misliti. Vidjet ću da vas neko reći. Evo kao vidite dobivate stvari unutra. Evo napitak oporavka, voda, luk, jabuke. Ovo ću obučiti sad da me neko ovako ne strepo. I dolje po još jedan kovčeg. U 3 krajina bisera, to ću umjesto vode kasnije. Snaga za nema, ja sam zanimljiv napitak nevidljivost, to je bilo jako super. Evo ga, ok. Mač ima, ok, znači evo, dolazi sak se čak neko sebe. I evo ga, tako ćemo. Da, ćemo, pokušamo ovako. Kao što vidite, mislim da prekrema imam jako dobre krema. Ovako ću postaviti slučajno da me nastane. Ne mogu još malo se moram približiti. Ne još. Proći tu, evo, tu sam uspio. Tu je slovo skočiti, evo, nešto. Ok, ima dobre stvari. Nije ti ovo iskoristio, valjda. Da ne koramo što koramo, to da ide badimo. Ok, samo neći, ok, još je živ. Meni se čini da smo ga se rešili. Jesmo. Ok, smo se pali. Pasti da se nam sruši. Izgubili smo. Bila je dobra runda, ali što to? Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!